Zdravo, dragi svi. Vero, život i naš video kanal. Današnja tema ovog videa će biti za mene lično najvažnija tema u našoj borbi protiv karcinoma, a to je detoksikacija organizma. Evo zašto vam to kažem. Mi kada se razbolimo, neko je u pitanju bilo kakva prehlada, prva stvar koju ćemo da uradimo, trčimo u apoteku da kupimo neki suplement, a da pri tome mi uopšte ne znamo da li nam taj suplement fali. Ali neka, valja se, dobro je da to imamo. A kako to izgleda? Realno, ako pogledate animalni svet kome i mi pripadamo, kad god se razboli, prva stvar koju će da uzme da uradi, to je da uradi nekakvu detoksikaciju svog organizma, da bi moglo da se suplementira iz svoje okoline. Nemojte zaboraviti, apoteke u našim životima postoje samo 50-60 godina. Do toga nisu postojale. Realno, kroz sve ove godine, hiljade godine, mi smo se, kao i svi ostali, suplementirali iz naše okoline. Ali, naše telo zna da bude veoma toksikovano. I sad vi kad pogledate šta je suplementacija kad je tako toksikovano telo u pitanju. Zamislite, to je kao kad pokušavate da prosete brašno kroz zapušeno sito. Ne ide, bre ljudi. Možete tonu da stavite, veoma sporo i veoma malo prolazi. Ukoliko biste otpušili to sito, to brašno bi veoma brzo prošlo. Isto važi i za naš organizam. Ista priča. Znači, mnogo ne znači dobro kada je u pitanju borba protiv bolesti. Bitno je uraditi detoksikaciju kako bi naš organizam mogao da se balansira suplementacijom koja je realno minimalno onako kako nama treba. Ali hajde sad da pogledamo odakle svi ti toksini u našem telu. Malo je čudno, znate, u 21. veku mi kupujemo zdravu hranu, suplemenata kako hoćeš, te vitamini oni, te minerali ovde, te tekstovi ovome, te tekstovi onome, pa onda čajevi za detoksikaciju, pa za čišćenje kolona, pa ovo, pa ono, tako dalje. Ali hajde da opet pogledamo čisto prirodno. Kako se mi toksikujemo? Normalno hranom koju unosimo i svim pesticidima i hemikalijama koje prate tu hranu. Jer znate, osnova industrije prehrambene je, koji sam ja dugo godina bio, jeste važno je da se ne pokvari. A to što je unutra hemijski prljavo je totalno nebitno. I to je ono što se nama prodaje. Znači, da se ne pokvari, a to što je unutra zagađeno, nema veze. Druga stvar, vazduh koji udišemo, nažalost, nije više ono što je bio pre 100 ili 200 godina. Ima puno toksina. Jedan moment na koji svi zaboravljate, a koji definitivno nam pravi izuzetno veliki problem, a to su ova zračenja. Normalno postoje prirodna zračenja koje dolazi iz svemira, od sunca i tako dalje. Ali, ova neprirodna zračenja koje smo mi proizveli od trafostanica, dalekovoda, rutera, skutera, mutera, nazovite ih kako god hoćete, mobilnih telefona koji su nam non stop na uvetu i zrače našu glavu. Zašto vam to kažem? Mi smo energetska bića i to je ono što su Rusi dokazali u svojim radovima, bavići se kvantnom analizom tela, to je kvantnom medicinom, da ta vrsta toksikacije našeg tela, kada su u pitanju zračenja, remete normalno funkcionisanje našeg tela, to je ćelija, i tu dolazi do ogromnog disbalansa. Svaki pad disbalansa i pad imuniteta je to vama bolesti. Znači, trebate o tome sve vreme da razmišljate. Nemojte zaboraviti, mi smo jedina animalna vrsta koja kada se rodi, se izoluje, obujemo cipele. I sva ta zračenja koje ulaze u nas nemaju gde i kako da izađu, ostanu nama. Nismo uzemljeni. To je ono što Rusi odavno propagiraju. Eto vam priče o detoksikaciji. Jer vidite, prosto je fascinantno kad pogledate, realno unazad 50 godina je došlo do neverovatnog porasta autoimunih oboljenja, alergija, kancera i svih tih tipova bolesti na koje klasična medicina nema odgovor. A mi živimo u 21. veku kad nam je sve nazovi dostupno, a bolesti sve više. Tako da je negde put ka nekoj detoksikaciji organizma po meni veoma bitan. Pogotovo kada je reč o pacijentima koji su na hemioterapiji. Gledajte, vi na hemioterapiji primate citostatik, otrov, bojni otrov, koji na svom putu napada sve ćelije koji se brzo dele, krvne loze, pa zato dolazi do pada krvne slike. Ne znam, zatim napada nervne ćelije, pa zato imamo one neuralgije, ljudi strašno pate.
rožnate ćelije, iz tog razloga nam opada kosa. Ćelije digestivnog trakta, zato vam se daje Clometto, zato vam se daje Ranisan, Controlok i tako dalje, da bi se te posledice, to je nuspojave te hemoterapije smanjuje koliko je god to moguće. I taj otrov, faktički, ta terapija obora toliko naš imunni sistem da vi posle toga, posle hemoterapije veoma često imate situaciju da organizam ne može da preuzme svoju funkciju, to je da nas štiti dalje. Tako da je kompletna priča vezana za detoksikaciju, barem po meni, najvažnije u našoj borbi za naše zdravlje. Detoks, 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 detoks. Zato me svi u Veri u život u šali zovu evo ga Mićko detoks. Ko o čemu, ja samo o detoksikaciji. Detoksikacija može da se radi na više načina. Fitoterapija čajevima. Zeolit, o kome ću kasnije vam ispričati u jednom posebnom video klipu. Zatim kvantna, na kvantnom aparatu, gde vi faktički možete da u mnogome ispravite disbalans koji nastao zračenjem, hidrokolon terapija, zapamtite, debelo crevo je 1,8 metara dugačko. U njemu su svi toksini koji su ušli u naše telo, a naše telo nije sve stiglo da izbaci, ali ne može sve da izbaci, ostali. I oni rovare i prave veliki problem. Imate frekventne terapije, pogotovo limfe, a limfa je, barem po meni, najvažnija u našoj borbi za naš zdrav život. Zašto vam to kažem? 75% našeg tela je voda. Od tih 75%, 5% otpada na krv, 35% na limfu i 35% je voda u ćelijama. Znači 35% limfe, te zaboravljanje reke našeg zdravlja, je ono što čisti naše telo i odnosi sve toksine koji su u našem telu. Mnogo o ovome možete da pročitate na našem sajtu Vera u život. Idite, edukujte se. Znajte, najveći neprijatelj nam je neznanje. Ujedno vas molim da širite ove naše video klipove kako bi pomogli i drugima. Neka ljudi vide, čuju i neka svako od vas razmisli za sebe šta mu valja raditi i kako se boriti protiv bolesti. Sve najbolje, živeli vaš kanal Vera u život. Pozdrav!